Gospodin Petar Petković, pomoćnik direktora Kancelarije za Kosovo i Metohiju, ovoga jutra sa nama. Petre, dobro jutro, dobrodošao. Dobro jutro, bolje vas našao. Petre, svaki interno raseljen, to se tako zove, u Srbiji, kad pređe administrativni prelaz na Kosovo, može bude uhapšen za ratne zločine. Evo, videli smo jutro. Apsolutno je tačno to što kažete, a potvrđuje i jučerašnja vest da je Nenad Arsić iz Niške banje uhapšen na prelazu u Merdare. Razlog, opet navodno, ratni zločini. Hapse se ponovo Srbi po nekakvim tajnim spiskovima i optužnicama, a uglavnom ta hapšenja su usmerena, kako i vi kažete, prema interno raseljenim licima pre svega, sa ciljem... Jer mi ne kažemo izbeglica sa Kosova, nego kažemo interno raseljenje u okviru države Srbije. To znači da se on izmestio iz okvira države Srbije, odnosno iz jednog dela države Srbije u drugi del. Da. Dakle, ideja je da upravo ti ljudi koji imaju svoje kuće, svoje imanja na Kosovu i Metohiji, ne dolaze više na Kosovu i Metohiju, ne posećuju svoja mesta, ne posećuju svoje stare roditelje, što je između ostalog bio slučaj i sa Nenadom koji je išao da u Čaglavicu poseti svoju nepokretnu majku. I on redovno dolazi na Kosovu i Metohiju, gotovo svakog meseca je na Kosovu i Metohiji i nikad mu ništa nije falilo. Sad odjednom, eto, na prelazu Merdare je zaustavljen, uhapšen i, kako stoji u onom optužnom listu, on se tereti za nekakve navodne ratne zločine. Svakom se može pripisati šta god požele i to je način da se zastraši svi Srbi da se ikada vrati. Ne, ko je bio u vojci ili nije bio u vojci. Kod njih je poznata matrica da bukvalno je dovoljno jedan Albanac da uperi prstom na nekog Srbina i odmah se podižu optužnice. Evo, videli smo i slučaj Mitrovića koji je bio optužen za ratne zločine da bi mu oteo Albanac imanje. Ali šta je zapravo cilj svega toga? Cilj je da hapšenjem tih ljudi se napravi neka vrsta destabilizacije situacije na terenu u trenutku hapšenja i da se napravi neka vrsta balansa u odnosu na ratne zločine koje su Albanci počinili prema Srbima, imajući u vidu i rad ovog specijalnog suda za ratne zločine OVK-a koji funkcioniše u Hagu. Dakle, suština je vrlo jednostavna, da ti ljudi ne dolaze na Kosovu i Metohiju, da se nateraju da prodaju svoju imovinu i na taj način se spreči njihovo prisustvo na prostoru Kosova i Metohije, pa i onako je mali procenat onih koji se vraćaju. Dakle, on je negde oko 1%. Ovakvim hapšenjem šalje se dodatna poruka i zastrašuju drugi Srbi interno raseljeni koji dolaze na Kosovo i Metohiju kada je slava ili za nekakve druge događaje ili za zadužnice da posete groblja. A evo, vidjeli smo da tokom svih ovih decenija nije se vratilo trajno ni 5000 Srba. Pa kažem vam, procenat povratka oni koji su se vratili je 1%. Ali šta se dešava? I onda kad se vrate, pogotovo u Metohiju, gde postoje povratnička mesta, gde Kancelarija za Kosovo i Metohiju pomaže da im se sagrade kuće, da im se obezbedi uslov za život, ako su u ruralnom delu, odnosno u glavnom selima, zato što u Metohiji u gradovima Srba više ni nema, onda obezbeđujemo im i poljoprivrednu mehanizaciju, i stoku. Evo, sada smo sagradili i nekoliko sušara koji će mnogo da znače tim našim ljudima tamo u istoku, Klini i tako dalje. Šta se dešava? Pa i tim i takvim kojima pomažemo i koji su se vratili, pale kuće, kradu stoku, dakle, čine sve da ih zastraše. Ali ne možda im garantujete bezbednost. Svaki može bude uhapšen. Svako može da bude uhapšen. I upravo to je namera Prištine, da se zastraši srpski narod. Ali oni ovakvim svojim potezima ništa ne mogu da urade. Zašto? Pa zato što se na kraju ispostavlja da su ti ljudi nevini i oni ih uglavnom i posle puštaju. To se desilo sa Bogdanom Mitrovićem koji je bio u pritvoru 4 meseca, koga su na kraju morali da puste. Strašan stres, pogotovo drže u onim najozloglašenijim zatvorima poput u Podujevu, gde se šalju Srbi upravo da bi bili u potpunom neprijateljskom albanskom okruženju. To se isto desilo sa još jednim našim Srbinom, Milošem Petkovićem, koga su držali 10 meseci u zatvoru. To se
jednostavno desilo i sa još jednim Srbinom iz Kline koga su držali u pritvoru, u kućnom pritvoru u Metohiji gotovo 2 godine i pre 2 dana apelacioni sud u Prištini je doneo oslobađajuću presudu, tako da su i njega pustili. Dakle, drže Srbe, maltretiraju ih po par meseci, znači, i onda da svaki može da bude uhapšen. Šta očekuješ od promjena u Prištini posle pobjede Albina Kurtija na izbori? On je rekao da je zajednica srpskih opština mrtva, da će u buduće on voditi pregovore. Haradinaj je rekao da je spasao Kosovo od srpske pljačke od 10 milijardi evra, jer su Srbi htjeli da uzmu i Gazivode i Trepču. Očigledno da nikom od njih nije u interesu da se pregovori nastave. Da vam kažem, Albin Kurti je jedan vrlo ekstreman političar. Čovek koji... Evo, najnovije. Kosovski, bivši, odnosno još uvek odlazeći, je Ramuš Haradinaj izjavio da je Albin Kurti dobar prevarant. Haradinaj ne veruje da će Kurti ostvariti svoje obećanje ako bude kosovski premijer. Nakon što sam ga video sa kosovskom zastavom na stadionu u Prištini, imam dilemu da verujem njegovu izjavu da neće priznati specijalističke komore. Radio sam neko vreme s njim, on je dobar prevarant. Primer zastave nešto govori. Dakle, to je prevara. Čak i oni to kažu. Da vam kažem. Iako je najavio Kurtija će duhapsi i Tačija i Haradinaja i Limaja. I Kadri Veselje. I Kurti i ovaj koji govori Haradinaj, obojica su i te kako dobri prevaranti. Suština je da ovde se radi o njihovom međusobnom prepucavanju koje se nastavlja sada i nakon izbora. Kao što znamo, Haradinaj koji je pretio... O Srbima misle svi isto, a Haradinaj koji je pretio i govorio kako će do Svetog Nikole prošle godine da smeni Aleksandra Vučića je otišao u političku prošlost, izgubio je na izborima i on sada, zato što je nezadovoljan, napada Kurtija. Opet, s druge strane, Kurti govori ono što verovatno mu neko kaže, jer da na takav način on izlazi sa izjavama koje su, da vam kažem, 3 puta gore od izjava koje je davao i Haradina i Tači, jasno je da ovde neko ne želi dijalog i da ne želi kompromisno rešenje. Kada on kaže da je zajednica srpskih opština mrtav projekat, da je mrtva, on samim tim ni podaštava pre svega Evropsku uniju i mi ovde očekujemo reakciju Evropske unije da se ona prva oglasi. Zato što je upravo Evropska unija u vreme kada je potpisivan Briselski sporazum, Catherine Ashton je ispred Evropske unije stavila svoj potpis na taj dokument. Dakle, Evropska unija je bila garantor sprovođenja tog i takvog sporazuma. I pritom da kažem, reč je o sporazumu gde je Srbija ispoštovala sve što se tražilo u tom sporazumu. A Priština ništa nije ispoštovala. 6,5 godina je prošlo kako zajednica srpskih opština nije formirana. I mi sad vidimo da Kurti kaže kako i neće nikad biti formirana, zato što je reč o srpskom projektu gde je Srbija želela nešto da uzme od Kosova. Eto, između ostalog, i odgovora svima onima koji napadaju predsjednika Aleksandra Vučića i govore kako kroz briselski sporazum mi zapravo izdajemo državu Srbiju i srpski narod na Kosovu i Metohiji i dajemo Kosovo Albancima. Pa čekajte, ako je to neki bio projekat koji je bio u interesu Prištine, pa zašto bi ga tako sada napadao Kurti? Zbog čega bi Kurti govorio da je projekat o zajednici srpskih opština mrtav, ako je to nešto što bi išlo u prilog Prištini? Pa naravno da smo kroz taj sporazum uspeli da u tom trenutku izdejstvujemo nešto što je bilo najbolje i najviše za srpski narod na Kosovu i Metohiji. I zato ne žele da ga sprovedu, zato što znaju da kroz taj i takav sporazum mi smo, dakle, imali ideju i to je dogovoreno, se ujedinjuju sve opštine sa srpskom većinom koji imaju, dakle, svoju upravu. Ali evo, vidimo, Albin Kurti traži da u vladu uđu njegovi Srbi, evo, razgovara s Rašićem, on koji je pozvao glasače na albanskom da glasaju za njega. Iako su mi samo čekali da se Haradinaj skloni i da te... Ali sad ćemo žaliti za Haradinajem Tačijem Veseljem. Pa znate kako, kod Albanaca postoji jedno pravilo.
da onaj ko se nije dokazao u ratu, taj mora tri puta više da se dokazuje nakon rata. Zato i kažem da su izjave Kurtija tri puta gore od Haradinajevih i Tačijevih izjava. To kad sada Haradinaj želi da sarađuje samo sa Srbima na Kosovu i Metohiji, da istisne Beograd, da vodi dijalog samo sa lokalnim Srbima, to sve zapravo pokazuje da on uopšte ni nema nameru da se dogovara, da nema nameru da ide u pravcu kompromisnog rešenja, jer on kaže kompromisno rešenje je nezavisnost. Pa ne može nezavisnost da bude kompromisno rešenje. I od Vučića traže, Evropa će tražiti da priznamo Kosovo, Amerikanci su za to. Ali on kaže, apsolutno isključuje mogućnost da će Beograd priznati Kosovo u aktuelnim granicama. I Petre, evo za kraj, da li je ovo ono što nas više plaši, zapravo, nego od toga šta kaže Kurti? Oni mogu kažu šta god, ukoliko nemaju podršku međunarodne zajednice, ukoliko nemaju podršku Amerike, to se dogoditi neće. A da li nas ovo brine? Merkelova je otvoreno rekla, mi, Aleksandre, ne možemo da prihvatimo podele, razgraničenja, novo utvrđivanje granica. Evropska unija će tražiti da priznamo Kosovo. Da li je ovo ono što vreme će pokazati? Dakle, da ideja o razgraničenju sa kojim je izašao predsjednik Aleksandar Vučić, a podsjetiću vas, Srbija i predsjednik Aleksandar Vučić su bili jedini koji su izašli sa konkretnim predlogom da dođemo, odnosno ideje, do konkretne ideje, da dođemo do kompromisnog rešenja. Jer ne može Kosovo da dobije i priznanje i teritoriju, da dobije i ljude, a Srbija da ne dobije ništa. Pa čekajte, o kakvom se onda kompromisu tu radi? Pa nije tu reč ni o kakvom kompromisu, već je reč o čistom ultimatumu. I to što kad je predsjednik rekao da mu je Grenell preneo, između ostalog, da se menja stav Evropske unije i da će sada Evropska unija tražiti kao uslov od Srbije da Srbija prizna nezavisnost Kosova, mi jednostavno sada čekamo da vidimo kako će se Evropska unija izjasniti, jer do sada to nije bio zahtjev Evropske unije, niti je mogao da bude, zato što znamo da pet članica u okviru Evropske unije nije priznalo Kosovo kao nezavisnu državu. Dakle, vreme je apsolutno da vidimo šta je stav Evropske unije po pitanju Kosova, ali suština je u tome da mi ne možemo da zatvaramo vrata dijalogu, zato što je, ljudi, dijalog u našem interesu, u interesu Srbije, pre svega srpskog naroda na Kosovu i Metohiji. Pa 100 puta je bolje preneti pritisak i tenzije za pregovarački sto, a samo da ne bude pritisak i da ne budu tenzije na terenu. Jer kada na terenu imamo problem, onda imamo i činjenicu da stradaju ljudi, da se pogoršava situacija i da jednostavno sve ide u jednom negativnom pravcu. Petre. Albanci ne žele zamrznut konflikt. To je pod jedan. I pod dva, zamrznut konflikt u nekom trenutku uvek može da se odmrzne. Zato je bitno da moramo da idemo u pravcu kompromisnog rešenja. Hvala puno. Pratimo situaciju i nadam se da će biti tako. Hvala najlepše.